E, pozdrav drugari, pozdrav legende moje, evo, Cepom SnowRunner, Trovo platforma, novija streaming platforma koja mi se jako sviđa, obavezno me zapratite na Trovu, Trubaduri, trovo.live, Trubaduri, za sve gamere, možete da se registrujete tamo, bacite follow na moj kanal, možete da pišete u komentarima, ako ste zapratili, naravno, zapratit ću ja vas da se pomognemo, zašto da ne, ja sam uvek za to. Tako da igrat ćemo SnowRunner drugari i možda pređemo polako na igricu, jebi ga. Ja sam u Smithville demo, znači Amerika, tu da pozavršavamo prvo sve misije. To je druga mapa u Americi, prva je bila Black River i evo smo u igrici, možda krenemo polako drugari. Još jednom friendovi, dobrodošli na moj Trovo kanal. Trubaduri, bacite follow obavezno i zapratite moj glavni YouTube kanal LP Fun and Games, a također i ovaj kanal Epskolirska poljoprivredna erotika. Tako da, krećemo drugari moji. Al prvo zapalimo jednu cigaru, jebi ga. Znači, Smithville Dam, Michigan, Amerika. I šta nam je najbliže prvo da čekiramo? Gladni radnici. Hungry workers. Inače ovo što čujete u pozadini, to je muzika sa mojeg glavnog kanala LP Fun and Games. Tako da bacite tamo sub, možete da čujete, a kažem i na ovaj kanal Epskolirska poljoprivredna erotika. I obavezno me drugari zapratite na Trovu, trovo.live, Trubaduri. Zapratit ću ja vas, ako ste gameri, da probam, ovo je novija platforma za streaming. E sad, igrao sam sa kamerom, šta bi mogo sada? Ajde vidimo. Ajde, neću da igram ovako noć. Promenit ćemo vreme. Ajde, uzit ću sada oni džip tamo. Scout 800. Mislim da na njemu nemam ove gume za blato, tako da idemo na recover, da proverim samo. Sad ćemo da vidimo. Suspenzija podignuta, naravno. Gume. Imam, znači, 35-ice off-road. Sa ovim je previsoko. Dobre, to je to onda. Možda napustimo garažu i cepamo misiju, drugari moji. Inače, baš mi se sviđa ova moja numera. Zove se LP Balkan Crazy Beat. Znači, ludački bit, drugari. Totalno je ludački, ima spoj svega u njemu. I bita i malo hip-hopa, narodnjaka. E, u pozadini prže gitarice kao za rock, tako da stvarno vrh. Samo jedan trenutak, friendovi. Da, to je to. Za sad nam u suštini još ne treba ovo na 4 točke, idemo samo na zadnju vuču sada. Aj, kad smo sa 2 točka ovo, znači uštedimo gorivo, jebi ga. Ajde da vidimo koja nas sad misija ovde čeka, jebi ga. Znači, obavezno, registrujte se na Trovo, zapratite me na Trovu, Trubaduri, znači trovo.live, Trubaduri. I bacite naravno sub na moj YouTube kanal Epskolirska poljoprivredna erotika, a također i na glavni kanal LP Fun and Games. Biće oni u opisu ovog klipa. A gde sad? Idemo tamo, znači ovdje će nam treba polovo na sva 4 točke, bez sumnje.
A ovo zajebana voda u pičku matke. Daj se izvučemo malo je. Ajde ba izlazi te vode u kurac. Dobro je. Nije ni ovaj scout loš. On je pretpostavljam bolji od Lade Nive. Mada mislim da je Hammer bolji i od Lade Nive i od ovog scouta. Ajde da vidimo šta sad kažu ovde. Hungry workers ili ti gladni radnici. Da vidimo šta hoće gladni radnici. Sad će da vidimo, prihvatit ćemo naravno. Start tracking. Ajmo da se pratimo da vidimo. Znači, drilling site. Trebaju nam... Ajde sad da vidimo gde je to, jebi ga. Oooo, daleko smo u pičku materinu. Znači od farme treba da uzemo... Pa dobro, nije problem, ali treba će nam znači neko kamionče. Idemo ovako da ne trošimo gorivo i idemo mi natrag u garažu, drugari. Znači, ovako, šta da izaberemo sad, majkomo? Ajde, izabrat ćemo ovde, imamo prikolicu, može. Znači, idemo s njim tamo. Tu imamo pogon u 4 točke, što je bitno, naravno. Čekajte sad, ovako. Evo videli ste, imam prikulicu, dve prikulice, carski. Tako. Evo ćemo malo da gurnemo tamo, a tako. Da nam ne smiće jebi ga. Znači idemo tu. Pa idemo ovde. Ovako. I idemo kod naše glavne radnice da natovarimo ovo iz farme. I da im odvezemo tamo da ne budu više gladni, jebi ga. Grote da budu gladni, to nikad nije okej, ne do bog nikom. Znači misija Hungry Workers, drugari moji dragi. Ajmo, sine. Igramo se flat starom F2070A. Takođe dosta dobro kamionče. Posle navi stara od ovih koje imam za sada, verovatno najbolje. Navi star 5000 mi je omiljeni. Ajmo, sine. Da li će nam treba pogon od 4 točke ili ne? Taj je rad. Gledajmo. Dobro, imamo checkpoint još uvijek. Gde sad upričam? A ne, imamo i dalje, dobro. Znači idemo tamo. Lele, kroz onu vodorinu. Jebem ti familiju usta. Čekaj, najbolje kao što sam išao i s ovim. Da, da idem skroz ovamo. Do šume. Mislim da je tako najbolje. Pa kaže, vetar duvalo mi grane, moja mala nema mane. Taj rad, patice. A je moje kamionče, nema mane, jebi ga.
Tako je bre sine, gledaj ti kako on ide kroz ovu vodu, jebi ga. Pa vešlije nego džip. Tako da možemo biti ili možemo se kako hoćete. Idemo znači sad u farmu. Trebaju nam ove consumables. To da natovarimo i da im odvezemo tamo. Lala koja je blotešte, pogledajte vi ovo drugari, moji dragi. Tako je, sad idemo da setujemo gde nam ovo treba. Ne, nećemo tu, greška. Hungry workers ili ti gladni radnici, a ovo je evo. Gde nam je najbolje da idemo? Ovako. Znači ovde, pa ovde, pa ćemo tu da izađemo ovako. Skroz dole. Valjda će prođemo utičku. Tako, preko mosta. Malo tu put kroz šumicu ide, jebi ga. Ova će bude zajeban put, jebi ga. Čim vidimo blizu stenja ovako tu šuma, dole je ono blatište pored vode. Zajebano. E sad. Pa ništa, sad će vidimo da li možemo prođemo ovde kroz ovu šumu negde, ovako recimo. Daj da vidimo to, jebi ga. Gdje nam je, aha, evo nam ga checkpoint. Može, batice, može. U suštini, sad može da gasimo kad izađemo iz ovog blata 4x4. Da. Već sada. Inače ovo što čujete u pozadini, takođe moje muzikice drugari. Numere koje sam ja napravio. Snimam i muziku. To sve možete da vidite na mom kanalu LP Fun and Games. Na glavnom YouTube kanalu. Ovo mi je drugi kanal. Na našem jeziku. A i na Trovu streamujem na našem jeziku. Tako da obavezno bacite sub. I na ovaj moj kanal Epskoliška poljoprivredna erotika. A i na Trovu me zapratite. Trubaduri. Znači trovo.live Trubaduri. I naravno sub na glavni kanal. Ne da padneš. Biće glavni kanal u opisu ovog klipa da ne pogrešite. Znači LP Fun and Games. Ono end je na engleskom slovce. Ajmo kamionče moje drago, ti si moje blago. E sad trebamo preko ovog mostića. Ovaj most da sam ja pravio, bolje bi ga napravio, gledaj kakav je malečak šugav. Lele za malo, lele ne da padnemo joj. Lele ne moj da padnemo jebem, ti sve u kurac, čekaj. Lele jebate lebac i padnemo sad kad ne treba u kurac. Lele familiju ti jebem usta znači. Ne sad ako se tu povučem. A čekaj ako se izvučem sad. Zadnjim krajem ajde vidimo šta će se desiti. Stvarno sam volina je. Edo kurac, evo kurac. Ej jebe, ti sve u kurac. Edo mojega jebe. Lala kako sranje, ispade mi ovaj teret. Edo mojega jebe. Stvarno sam volina. Da li mogu se izvučem nekim džipom ovdje uključem. Al džabe prebao sam teret.
treba mi ono kamionče s kranom, da mi ovo jebem u familiju, u pičku. Čekaj da ima li imam Navi Star Demije, da li negde u blizini ili u garaži. Nemam prazno gorivo, znači nema, ne vredi, moramo s njim da idemo. Ajde do kurca. Ede, idemo u garažu. Šta sad radimo, drugari? Da li da ja prvo prođem most? Ovde i drugi paket u kurac. A, ne da padneš, gledajte ovo. Ne, ne, seri, znači. Evo te, ovo je bilo za dlaku. Zajebano, drugari. E, aj sad ja da zakačim ovo kamionče, valjda ću ga izvučem. Čekaj, ne, ne valjate tako. Nije to dobro, ali... Ne znam kako da ga napravimo. Ne, mora se vratim ja unazad. A sad nekako da probamo. Čekaj, ajde sad. Čekaj, ajde kuđem u njega da vidim šta će se desi. Change track, da li mogu se izvučim sad ili ne? Mogu. E sad, drugari moji, ja moram idem ovde ovako i da natovarim teret, jebi ga, kad sam volina. Ajmo sad. Stop engine i idemo, znači, ponovo u Navi Stara. Krenuo. U skupičku matrinu je. Leću padne mi je VMT familiju usta. Čekaj, moram unazad je. Padne mi ja. Strašno. Ček da ga ja natovarim prvo ako mogu nekako. Jebem ti mater u pičku. Čekaj, ajde imamo. Čekaj sad. Pa sad i ako padnem, stoli me Bojko, jebi ga. A, sad ćemo da spustimo ovo malo. To, idemo. Restore crane. Neće padne ovaj benti levac, ti jebem. Ade u kurac, znao sam. Nema, stvarno sam volina, jebate, čekaj da zapakujemo kargo. E sad, ako bi prošli kroz vodu, šta bi se desilo, drugari moji? Ajde, moramo tako, nemamo drugi izbor. O, pogon na sva četiri upaljen.
nemamo drugi izbor, friendovi moji dragi, znači... E sad, ajde imamo ako možeš povučemo ovaj kamion da ga izvučemo, možda će nam zatreba. Kad sam volena jevi ga. A sad da vidimo... Zašto da ga vučemo, kurac? Za koji deo? Ajde ovako. Da li ima neka pomaka? Majo. Morat ćemo ovako, drugari. Ajde sad da probamo. Aj, ako ne mrde se, jevati. Ne mrde se. Ništa ne vredi. Ajmo sad ovako da probamo. Zadnjim delom, ako ne može, idemo bez njega i jebi ga, šta da mu radimo? Majo, nema veze, ajde da mu bar uzimo gorivo, jebi ga. Ne, čekaj. Refuel. Nešto, idemo mi da završimo našu misiju, jebi ga. Šta da se radi? Valjda ga neće zajebemo opet. Ono se za čas izvrne, jebi ga. E, gde sad? Dobro je tu. Znači ovde su svude dosta zajebani tereni, mora vodimo računa. Da idemo polako. Ajde kamionče moje drago. Izvlači to. Čekaj, zapalimo jednu cigaru, drugari. Kakav teren je venti među stene, opa.
A sad ćemo da li ćemo mi ovde moći da prođemo ovako kroz šumicu. Znači, Hungry Workers, gladni radnici misija. Izvrnu smo dva puta kamion, dva različita. Ali valjda ćemo uspjeti da pređemo friendovi, moji dragi, jebi ga. E, sad treba prođemo kroz šumicu. Ajmo. Dobre, uspjeli smo ovo da srušimo. Idemo sad samo da nije strmo negde u pičku u materinu da se ne izvrnemo. Gdje sad ovo treba da dostavimo, ovo sranje, sad ćemo da vidimo. A tu. Čekaj, stani. Ovako. Prešli smo misiju, drugari. Da se imamo da li može izađemo odavde iz ovog blata, jebate. Gledaj koja blatešta u kurac, jebe, tjelebac, jebe. Dobre, možemo. I to je bilo to, friendovi moji dragi. Ako vam se dopalo, zapratite me znači na Trovu. Trovo.live, Trubaduri. I naravno, možete da me zapratite na društvenim mrežama. I bacite sub na moj glavni kanal LP Fun & Games, također i na Balkan kanal na YouTube-u, Epskulinska poljoprivredna erotika. Gledamo se vrlo brzo. Ćao se, drugari!